sam, nemam afro prizuru, tako da to je već neki star. Znači da se reći čizu nije maskirati da... Pa možda u green roomu, onako da se iskuliram. Nema treme? Nema treme, ima uzbuđenja, malo sam se prelila vode, jer meni se mnogo da se suši grlo, pa mi malo želu da se ove, se podiga, ali nema. Evo, prosti smo pričali baš sa tvojim kolegama, imaš li da ti taj neki taj napitak koji ćeš popriti u green roomu? Pa nešto mora da popriti? Pa bić. Pa mora biti. Ja verujem da ću me ove kolegice naći. Jesi li obećala naš sebi ako pobediš? Ako pobediš? Ne znam, ostvarenje sam. Previše mi je rano, mislim. Nikad nije rano. Napravila si jednu onako sjajnu pop pesmu, baš je u nekom disco fazonu, prelazi u neki rave, nekako je onako baš klubski band je. Šta je bila inspiracija za tvoju pesmu, kako si radila na njoj, to ste se razlikuje od nekih tvojih prethodnih stvari? Vidi sam ovaj čovek koji može slobodno da priđe, ovo je Nemanja Lukić, Born and Skin, koji je aranžer i producent pesme. Jednom prilikom on me okačio na Close Friends, tu je okačio aranžman ove pesme, pre skoro dve godine, ja mislim, i ja sam mu se javila i rekla sam mi moramo da odradimo nešto ovako, jer ja privatno slušam house, deep house, techno, i kad idem u izlaske volim da slušam takvu progresivnu muziku, i idem po festivalima kao što su Exit, La Fest, volila bih Tomorrowland jednog dana da posetim, i uvek mi je bila želja da napravim pesmu koja je u tom duhu, a da može da bude propraćena s srpskim jezikom. I nekako smo se ono sklopili, kliknuli i to je jedina pesma koju sam napisala u sred bela dana, pošto ja ono iskraću, glavno imam noću. I u sred posla, u sred radnog vremena, ja sam to kroz par sati završila, posledila mu naglav i on je samo rekao to je to, radimo. I eto, drži mi u pioci bukvalno od prošlogodišnje pesme, ali eto, negde intuitivno sam osetila da je prilika da je prijavim i mnogo mi je drago zato što su ljudi negde osetili, razumeli, ali mislim da će tek shvatiti i razumeti nakon nastupa. Potrudit ću se da to i prenesem i uvek mi je bila želja da čujem tu takvu zvuk na srpskoj sceni sa jakim osjećenjem i mislim da je ova pesma tvoja dostojna Evrovizije, ali naravno bit će na glasačima i na publici koja je ta pesma koja će dobiti najveći odmet. Tako da koja god da bude, meni će biti srce puno i ovo je velika uspjeh. Čije tebi pesma još dobiti kolega? Da, sad sam imala priliku, dobro, stvari da, sad sam manje više odgledala sve nastupe iz ovih naših proba. Iz prvog polufinala, ajde ovako, Novi svet mi je bio sjajan, što je baš mi žao što nije prošao. Boris Subotić, koji mi je pokidao sinu sa nastupom i sa vokalima. Filip Baloš ima odličnu pesmu. Iz mog polufinala, recimo, Dizejna i Gypsy. Gypsy mi je ono kao otkriće. Ne znam koliko mi je sad ono svega, ali eto recimo oni, Stefan Šaj isto ima lepu pesmu. Mislim, dosta je različitih žanrova, složit ćete se, ali baš je nekako, osjeća se svježina, tako da baš strašno. Večeras u ovom nekom ekstravagantnom outfitu, šta će se desiti možda ako slučajno pukne neki deo? Neće pući. Hvala, probali smo 1000 puta, 1000 poza, rastegljivo je, tako da neće pući. Da li je skočila cena nastupa posle prošlogodišnjeg nastupa? Pa, tek ću početi. Znači, to očekuješ? Očekujem. Koji je tvoj cilj, prvenstveno, prijavom na kastu za Evrovizije? I dalje da me publika negde upozna. I dalje da se predstavim kao solo izvođač i kao neko ko je muzički kameleon. Ne volim da se izražavam kroz žanrove i dalje. Ne mislim da lutam kroz žanrove, već volim da se igram. Pronalazim inspiraciju u svemu. I sve mi inspiriše. I kao je većina nas, mi slušamo od Silvane do Nirvane. Ja tu malo sa narodnom muzikom ne mogu zbog boje glasama da verujte, volela bi da mogu, ali ne mogu. Tako da, eto, kupamo improvizacija i predstavljanje. Svaki evo, to napišeš pesmu, sve je garderoba, je li više od 10? Super je. Mislim da me, pa malo je nezgodno pričati o ciframa, jer je onako, svakoga je to individualno, ali recimo, evo ja radim dva posla i sa oba posla sve što zaradim. Da, nema pokušta da me shvatiš, pitam te to da recimo pošalješ poruku nekim mladim naraštajima koji će doći kasnije na sledeći izbor, da znaju bez koje sume ne mogu... Ja mogu samo da posavetujem dve kolege buduće da budu dovoljno hrabri i inspirativni da se sami usude da stvaraju muziku. Jer, eto, možda mene to tera negde, taj moment da znam da sama sebi radi i muziku i tekst, pa sam ih
kao jedinije, jel, da prođe za neke druge stvari, pa mogu i da uloži više u, recimo, nastup, poražu i tako dalje. Mislim, treba rada, treba truda, skupo jeste, ali se izgleda. Da si, pa jesam, ali daj se tako mislim. Da, kada si da se baviš, da imaš dva posla, čim se još baviš pored tebe? Radim kao radijski voditelj na Radio S2, svakog radnog dana od 10 do 14 časova kao mala reklama i na Sky Music televiziji kao voditelj, televizijski, tako da smo neke kolege. A tvoja kako se baš na radiju zavrtila ove prošlogodišnje numere? E, jeste. Da, stvarno jeste. Očekujem da to bude i ove godine? Očekujem, ali negde i razumem da je ovo progresivni zvuk, pa da možda nije pogoda za sve radijske stanice, ali već se zavrtila na 2-3, već mi je ono javljeno, tako da... Jel si puštala ti svoju pesmu na radiju na kom radiš? Nisam, nemamo to pravo. Čak ono, ja dođem kod kolega pa kažem pustite mi ili pustite o nekog mog, kao ne, oni baš imaju, radio ja si baš profesionalan, imaju neki svoj mehanizam i protokole kako oni puštaju i kad puštaju pesme, tako da su vrlo onako strogi. Posle prošlogodišnjeg nastupa mnogi su prokomentarisali da ličeš na Lujmu Žogani. Da li ti to stvarno smeta, da li se susrećeš sa takvim komentarima? Da. Ja sam samo jednu tu čula, ne znam. Bilo je komentarna na Twitter. Ja sad ne ličim, ali nemam. Nemam ništa ni protiv. Lepa je da je bilo. Hvala. Hvala.